Zazate. Jo, kad ono ovo vidi ima srce. Ili mi je neko ukrao auto, ili ga je kamerman uzeo. Meni ništa nije jasno. Kucam ti auto. Vidi, meni je najbitnije da meni nije ništa. Ma šta tebi nije ništa? Auto je totalno uništen, znači prednja strana, sad ću ti poslati sliku. Ženi mi kameru odmah. Ne mogu da ti okrenem kameru, bukvalno ne mogu, jako je slab signal. Ma što si ti normalan? Ne znam da li vidiš odavde uopšte. Ne vidim ništa, ništa se ne vidi. A ne vidiš. Ništa, brzo dođi vamo na onaj parking. Gde da dođem? Gde? Ne, onaj gde smo vežbali pre neki dan. Gde si vežbali? A, znam. Ja ne, jesam stvarno lupio auto, sad bez zezanja. Da, a ubićeš me, a znaš kako, ali bitno da meni nije ništa. Ajde, bitno da meni nije ništa, a auto može na otak. Ma ne zanima me što tebi nije ništa, jesi normalan, šta si uradio? Mislim da je totalno šteta. Totalno šteta, ja ne mogu da veram, ja krećem. Ajde, čao, moram zovem policiju, čao. Ne mogu da verujem. Mislim da je naseo, znači 100% je naseo, a ja svoj auto samo profi uparkirao ispred stuba, znači ne mogu da verujem. Ako je ovo istina, ljudi, glavu ću mu razvaliti, ja ne mogu da verujem. On me zove kao razbio sam ti auto i šalje mi sliku, ne znam da li stvarno. Ljudi, ja ću poludeti sad, ne mogu da verujem šta se desilo. Ne treba mi ni jakna, ne treba mi ništa, ključ. Kako je imao moj auto kad je ključ kod mene? Jedino ako je uzeo rezervni ključ ili nešto, ma ne, ja ću poludeti. Ja ne mogu da verujem šta se dešava. Moram hitno da požurim. Ja ne znam šta je gore, da me sprda ili da je istina. Ajde, valjda me zeza, valjda nije istina. Valjda mi nije slupao auto od... Bolje da vam ne kažem koliko para. A ja glupan sve pare puknem na auto. To možda niste znali od meni, ja obožavam automobile. Bukvalno sve što zaradim bi bio spreman da potrošim na auto i pazi sad ovo. Nek mi razbije auto. Prvo što će vidjeti kad bude dolazio sa ove strane je ovo. Znači, slupao sam ga tačno u ovaj stubić i mislim da će to biti idealno. Pre neki dan kad sam probao da vozim, sam tu tako stao i možda je mogao da nagovesti da ću ovo da uradim, ali, evo, sad... To je to. A sa zadnje strane je sve super. I sad on kad dođe misli da je možda čak i okej nešto, ali ne. Prednje strane je tačno u stubu.